Vratim danas u ime svih povrtara Jablaničkog okruga i da iznesemo naše zahteve. Nadamo se da će da nam se iz ministarstva jave, imaju par dana da nam jave, jer već nam sezona krenula. Ako sad ne učinimo nešto s ovom cenom, znači nama će da propadne sezona. Da pročitam naše ove tačke. Želimo zaštitu cene poljoprivrednih proizvoda i uvođenje garantovane cene za određene poljoprivredne proizvode. Vraćanje PDV-a od 8% koji sleduje poljoprivrednim proizvodjačima. Obaveznu kontrolu uvozne robe na pesticide, jer mislimo da nije ispravna. Izgradnju distributivnog centra koja je pokrenuta za poljoprivredne proizvode. Ukidanje i otpis dugovanja poljoprivrednicima za obavezno penzijsko i invalidsko osiguranje koje je nepropisno i nepravedno nametnuto ljudima. Isplata premije osiguranja za elementarne nepogode zaključno sa 2023. godinom, mislim od prošle godine kada nam je nevreme napravilo jaku štetu i pocepalo plastenike. Zatim da se poveća iznos refakcije za dizel gorivo i ostale subvencije u poljoprivredi. I da na jugu Srbije važe ista prava za subvencije kao i u ostalim delovima Srbije, tačnije severna i centralna Srbija, Beograd, gore Vojvodina, koji uvek dobiju bolje subvencije u odnosu na nas sa juga. Dobro, rekli ste nam da ste imali sastanak sa predstavnicima ministarstva u sedištu grada pre par dana. Šta vam je tu rečeno? Šta je ispunjeno, šta nije? Nešto više o tome. Bili su predstavnici, tačnije zamenik ministra poljoprivrede je bio. Bili su ljudi iz Jablaničkog okruga na sastanku, tu sam ja prisustvovao. Obećali su nam za nekoliko dana da će nas pozovu. Međutim, kada su trebali da se jave, niko nas nije kontaktirao. Malinari su primljeni već dva puta, za nas nije imalo mesta, tako da sad očekujemo da se jave i da nas prime, inače ćemo radikalnije da pristupimo ovim procesima. Jeste li njima čitali te zahteve? Nismo trenutno ništa. A šta ste im onda konkretno tražili? Tražili smo prvo zaštitu cene poljoprivrednih proizvoda, jer ovako ne možemo više da funkcionišemo. A kakve su njihove reakcije bile? U početku su nam rekli da mogu da ispune te stvari i da očekujemo brzo da se nađemo tamo gore kod njih, ali ništa još uvek. Dobro, da li je tom sastanku prisustvovao gradonačelnik? Ne. Nije? Dobro, ali imate nešto da pitate njega? Nemo mi ništa, tražimo da nam se jave iz ministarstva poljoprivrede, mi od njih zavisimo. Dobro, s obzirom da ste prvi protest najavili ispred sedišta grada i očekivali ste da se predstavnicima... Pa dobro, mogu i oni uvek da pomognu, recimo, evo na jugu Srbije su subvencije mizerne i nikakve. Evo sad trenutno imate, u Beogradu daju 80% poljoprivrednicima za traktore i u Novom Sadu. Oni već imaju kvalitetne traktore. Prođite kod naših seljaka da vidite koje traktore vozimo iz 70-ih godina i 80-ih, žalosno. Koliko ste vi sad u gubitku? Evo, dešavalo se u prethodnom periodu da je jedan od ovde prisutnih proizvođača, Dimitrije, delio besplatno svoje proizvode na pijaci. Koliko ste u gubitku, eto, kada se dešava to sa cenama? Mi smo u gubitku od januara meseca, kad nam je stigla salata. Znači, izvoz nismo imali, salatu smo bacali, postoji snimci toga, ne samo kod mene, kod većine povrtara. Zatim nam je krenuo kupus koji takođe zbog... Već se nagomilao bio iz Makedonije, Albanije, ne znam gde. Marketi nisu hteli da kupuju naš, kupovali su njihov. Naš se nagomilao i onda šta se desilo, mi smo to pobacali. Sad je krenulo isto sa krastavcem. Krastavac je 20 dinara. Ljudi moji, za 20 dinara nema ni žvaka da se kupi. Ko da proizvodi to za 20 dinara? Evo sad je krenuo paraj 70 dinara. Trenutno to nije loše, možda bude i bolja cena. Možda, a možda i padne cena i onda mi ne znamo šta da radimo. Koliko to utiče na vašu egzistenciju? Pretpostavljam da većina poljoprivrednika primarno zarađuje od ovog posla. Mi živimo od svega toga. Ovi koji su ovde prisutni. Naravno, mi živimo od svega toga, školujemo decu. Znači, to nam je jedini prihod, mi nemamo drugih prihoda. I ako tu puknemo, dobro, mi nemamo šta da radimo drugo. Samo inostranstvo. Ako nam ostane da bežimo odavde, a ulagali smo 20 godina u te plastenike, onda ne znam gde. Ne znam šta da radim. Kad kažete radikalno, na šta mislite? Na kakve radikalne mere? Mislimo da se ljudi okupe traktorima kao evo danas malinari u Arilju i da izađemo da blokiramo centar grada ako bude bilo potrebno. Dok ne izađu ljudi da razgovaraju sa nama i da nam ispune ove zahteve, jer bez ovih zahteva mi nećemo moći dalje da nastavimo da se bavimo ovim poslom. A koliko je to uopšte realno, s obzirom da ste za danas isto najavili, nekima ste rekli 300-400, nekima između 500 i 1000 ljudi, evo danas je ovde oko 40-ak ljudi. Koliko je realno, ako nisu mogli da dođu pešaka, da dođu traktorima? Pa dobro, ne znam šta se to desilo. Niko nije najavio, bilo je spontano.
možda zbog ovog vremena sada što se javilo, znači javljaju neke nepogode, možda se ljudi plaše da ostave svoje plastenike, jer kad bude krenulo nevreme, svako treba da zatvori svoje plastenike, možda neće da reskiraju, ali ja mislim da će ih biti više. A imate neki datum kada ćete te radikalno? Nemamo ništa, daćemo njima u vladi jedno 48 sati da nam odgovore, da nas pozovu na razgovor, ako nas ne pozovu, tada ćemo zakazati protest. Neko društveni kraješ? Ne, u MUP. U MUP-u onda ćemo najaviti svi. Dobro, vidite. Kao što je bilo prvi put. Morate da dobijete odobrenje za protest, odnosno za veći broj ljudi, na to mislite. Pa, naravno. A onda ćete putem medija i putem društvenih mreža da obavezite.